mnogo znači sad što su ovo, mislim da tako bude. Ima za, mislim, za dijabetičari nešto se sad. Ranije, kad je bio ovaj doktor Mitke gore, tako sam išla, posle sam kupila aparat i ja sam stalno merila. Ja 20 godina imam šećer. Do 18 godine sam bila na tabletama. A sad evo 2 godine, sad do 17. Prve 2 godine kako sam prešla na insulinu. Mnogo, mnogo, ja ću uvek da dolazim ovde. Nema problema.